Aïe, aïe, pas awesome. Micho, Micho. c'est Jive. Micho. Šta? Micho, Jive Šta se si. desilo? Šta se desilo? Čika Đole nas je opet slupao. Naravno. A ja sam zaspao u kolima. Ja niš... I plus imam u delu, ja ništa nisam osetio. Evo, puci ga. Sa balonima! Evo ga, otišao u auto. Dobro, šta sad? Mi smo ovde zaglavljeni u šumi, izgubljeni smo. Ovde ima kapija, ali ta kapija je beskonačna, pa ne mogu da nju preskočim. Pa šta sad, Mišo? Da i nađemo negde da živimo? Ili da nađemo kuću? A, jesi dobro ti? Da. Ah. Pokušavam. Dobro, mi šamo da nemam pojma, da nađemo nešto. Možda nađemo i kuću našu. Šavo. Šta je ovo? Stvar u sred ničeg. Ništa. Neki papir. Kako? Vi šta Piš. piše na njemu? Nemoj. Ne, ne, ne. Trebaš da čitaš Little Gamerski. Nađi 7 papira i može i teleportovat ćete se kući. Wow. Dumsleru. Mi možemo da odemo kući ovako. Da. Znaš na šta mi to liči? Našto? O 7 papira. Andreja, mi smo u šumi, šta možemo da nađemo još u šumi? Pa ne znam, ali naš, si igrao igricu koja se zove Dlenderman. Znaš tu igricu Ne bi... horor? Da trebaš da uzmeš 7 papirića i ili će te Dlender ubiti. Misliš Slenderman? Ne, ne, ne. Slender je kopija. Prava igrica, originalna, Dlender. Aha, ali tebi senko od tog telefona leti u nebu. Ok, nije važno, Mišo. Šta sad? Amo da uzmemo taj papirić. Odlično, uzeo sam ga. Šta, ko je to zvuk bio? Šta? Okej. Mišo, Mišo, Mišo. E, čao, Andrej. Mišo. Viš, su neke kutije. Možda nađemo papir ovde. Pa da. Žbunje ovde Ali koliko moraš se. brzo pre nego što nas Šrek ubije. Nema ovde? Nema ovde. Jel ima nešto? Ima još, vidi. Ovde isto nema. I Mišo, neko svetlo ovde. Viš? Pa vidim, vidim, vidim. Vi? Auto, još jedan. Pa ćemo njim da odemo. Ali ne radi. Vidi, ovaj auto Pa, je skroz pokvaren. isto ne radi. Isto je pokvareno. Izgleda da puno ljudi se ovde slupaju nekako. Zamisli I koliko... umru. O, znaš od koga? Od Šreka. Naravno. Ovde ograda. Ja nisam siguran da ovde ima papira. Mišo, moramo da budemo zajedno. Ćao. Ajde. Ćao. Pa ovde nema ničeg. Ali negde drugde. Ne možemo nigde drugde. Mišo, čujem ga. Ja! Ja ću se sakriti ovde. Mišo, ja mislim da sam ukapirao algoritam. Bilo gde su kola, tu može biti papirić. Pa vidiš, možda ovde, ja mislim da ovde ima papirić. Ne, Mišo! Šta je s njim? Pokušava da me ubije, ali ne može. Šta mu se dešava? Ne znam, Mišo, proj da pobegneš, jer odjednom će da te uhvati. Ja bežim odavde.
Ja, daj da ti mu privuči pažnju, ja ću proti. Ljubi me! Ja ću proti da nađem papiriće. Mene će ubiti, Andrej, spasi me. Ma, neće. Privuci mu pažnju, neću! Ali ja moram da nađem papirić. Ubio me. Ubio te. Sad mene juri, jel? Da. Iza mene se teleportovao! Mišo! Šta? Ovo nije Shrek koji sam ja gledao kad sam bio mnogo, mnogo mali. Mišo! Kako on došao tu? Što je tako brz? Na poma! Prebio pa! Ubio me! Oj, oj, pomio sam. E, iza tebe sam. A, Mišo. Čekaj, a, ovdje smo mi bili. Ja mislim da ćemo da umremo ovdje. Pa ja, daj mi da prođem. Mi ne možemo da umremo. Moramo da nađemo sve papiriće. Jel nam je kraj? Mišo, i ne trebamo da se izgubimo. Aje. Ako me vidiš... Pa ne pogledam me za kuće. Možda ne... Pa nema, nema. Moraš da me pratiš, Mišo. Ja mislim da znam da trebam da idemo. U stvari, nemam pojma da idemo, ali znam da idemo. Gdje si? Eno se. Evo se, ajde. Trebam da na... Grub. A, jau. A gdje imaš, ovdje ima neki papir. Da, tražimo papir. Na, i stojimo iznad 50 mrtvih ljudi. A ti skačeš to na drveće. Ja čujem nekog. Kako s... Papir! Gdje? Vidi! Ko je ovo nacrtan? Ovdje piše, no, mislim, ne. Ne, što si uzeo? Ali dobro, zapamtio sam što tu piše. Ne, ne, ne. Si video? Si video, Mišo? Što? Pisalo je, morate da ubijete njega. Kako? Si video? Pa ne znam, izgleda da onaj papir je bio laž, ali moram, ne znam, nisam siguran ko je tačan. Tako da dajmo da tražimo još više. E, Mišo, ovdje sam ja bio, ovdje. Nisam našao ni jedan papirić. Kako si se popao gore? Gledaj. Gledaj mene. Gledaj mene. Ti moraš... Stoj. Idem kod tebe. Moram da dođem kod tebe, svini. I sad probaj ovako... Bro, uspio si ti. Hajde idemo. Tako se noklipuje u backroom. Ovako smo s ove strane svoje. Ne. Sad moramo tamo. Vidi, auto sam našao. To ovdje mora biti papirić. Gdje pa da probamo da odemo u njega? E, uspio sam. I nisam uspio. E, Mišo, vidi, tvoj pištolj. Ne. Sve, kuda ti? Pucaj ga! Pucam ga! Što mene juri? On je mnogo se teleportuje. Mišo, beži, proti mene. Teleportuje se. Svi ćemo poginemo svi. Stani, čekaj me, ne izgubim. Opet ovaj tunel. Kroz njega. Mišo, budi se! Gdje smo? Ne sjećam se što se desilo ti. Šta je ono? Puške! Ja ću pokupiti i ove. Pa Mišo! Pa rekli su nam da ih ubijemo. Pa evo kako! Odlično, imamo da ga izrokamo. Ne troši metkove. Ajmo. Samo da ga nađemo. Negde. A, gde? Mišo? Što? Ga čuješ? Čujem ga. Idemo da ga ubijemo! Evo ga! Pucaj ga!
Ovo nije dovoljno... Crkni, crkni! A! Skočio je! Gledaj nebo! On će sad skoči gore. Ubio me! Znaš što da radiš, mam bratu? Ti glupanje! Miša, putaj ga! Ali zaboravio si što imam, ja moju bazuku! Putaj ga, stoj! Gdje je? Evo ga! Putaj ga! Našto? Da smo ga ubili? Miša. To, ubio sam ga, ja sam ovom bazukom! Hell yeah! Vatru me, tade! Uf. Sad smo poslali nekom avionu to. Znaš šta? Kupamo se u vatri! Ne, pa ti si lud! Nje, ali imam ljute. Spasit ću te, ne vri se. Ja. Dobro, šta ćemo sad, Mišo? Hm? Nam pojma. Ubili smo ga. Hej, Andrej! Sjećam se šta imam! Šta, Mišo, imaš? Sjećam se iz ono kad sam otišao u svemiru. Jao, ne. Gledaj šta sam sačuvao. Ajde, popri se! Dobro, Miša, ajmo onda. Ako... Ovi put radi, oni put sam pogrešno popravi, pošinio. Okej, okay. Mišo. Ajde, letimo. Uf, Mišo, uf. Malo sam poludeo. Znam. Andra, ajde, idemo u kući. Kući? A šta imamo u kući? Nešto specijalno? Pa seća se, ovdje nam je kuća. Ok, ajmo da vidimo šta je kući. Miša, ok. Ajmo da vidimo šta se dešava. Opet Šrek. Čika, žole... Andrej, nisam mislio na ovo. Oja, i da nisi pritisno to dugme za lansiranje. Okej. Okay. Oja! Da si ti živ? Nešto nisi. Barem ja jesam. I Šrek jeste. Dobro. To je kraj videa. Nisam očekivao ovo. Ćao, Andri! Čekaj, molim! A šta je onda... Kako Šrek živi? A šta je onda ovo? Šta? Ovo ovde! Ko je ovo? O, Bože, ja mislim da će planem. Odakle je drugi?